premijer Srbije Miloš Vučević ugostio je danas u Palati Srbija učenike sa Kosova i Metohije i izrazio je zahvalnost što ostaju da žive na Kosovu, jer, kako je istakao, dok god su tamo, bit će i Srbije na tom prostoru. Deca viših razreda osnovnih škola u Leposaviću, Sočanici i Lešku imala su priliku da se upoznaju sa kulturnim, istorijskim i turističkim lepotama Vojvodine i Beograda. Posetu privode kraju u Palati Srbija. Ja bih u ime svih nas da vam se zahvalim što ste nas danas primili i ugostili kod vas i želela bi da vam se zahvalim i da i mi vas primimo kod nas na Kosovu i Metohiju i izvolite, slobodno dođite. Ugodan boravak u Beogradu poželeo im je predsednik vlade. Prvo, vi decu niste ovde gosti. Ovo je zgrada vaše i naše vlade. Vi ste svoji na svome, u svom glavnom gradu, jedinom glavnom gradu za vas, a to je Beograd. I tako je bilo, tako jeste i tako će uvek biti. I ne treba vi nama se zahvaljujete, mi vama treba kažemo hvala, ali ne što ste danas samo ovde, nego pre svega zbog toga što ostajete i živite na Kosovu i Metohiji. U znak zahvalnosti, deca su uručila predsedniku vlade maketu manastira Visoki Dečani, koju su izradili umetnici sa Kosova i Metohije.